Zdravo svima! Ovaj video je namenjen za porodicu i kako graditi porodične mostove. Ja sam tako radila i tekako mi je drago zbog toga. Naime, ako mi u našoj porodici vidimo samo neprijatelje, ako mi u našoj porodici ne sednemo na razgovor, već svako svakoga pogleda popreko, svako se inati svakom u porodici, nema tu mostova. Ja sam videla u kakvoj sam ja porodici rasla i videla sam da to ja ne želim u mojoj porodici. Onda sam gradila svoju porodicu po mojoj proceni kako to treba da bude. To ne treba da bude za vas tako. Ja sam tako radila. Ja i moj dragi suprug smo se uzeli veoma mladi, nismo znali ništa, nismo znali šta je brak, šta je bračna zajednica, kako to treba da liči jedna složna porodica. Međutim, polako naučili smo našu decu pravim vrednostima, naučili smo ih prioritetima, naučili smo ih da vole i da cene osobe oko sebe. Tako smo polako sticali porodične mostove, tako smo polako izgladili mnoge trzavice koje su usputno bile. Ja recimo, ako se desi neka kavga, neka ružna reč, ja odmah to sasečem u startu. Pitam zašto je to tako, da li može nešto da se popravi, da li možemo nešto da kažemo drugačije. Tako se to radi. Ne odmah da se plane, ja jedno kažem, ti kažeš drugo, treći kaže desetu reč. Tu nema mostova. Tu ima još više nervoze, besa i niko nikoga ne može da gleda. Moja perspektiva, moj način građenja moje porodice i mostova u mojoj porodici je taj da ako i dođe do momentalne svađe, da se to odmah raščisti sada, a da ne ostane za posle, za uveče, za sutradan, za nedelju dana, za mjesec dana. Jer onda se to sve uništi, onda niko nikoga ne može da gleda. Ljudi dragi, shvatite, ako ste stekli tu vašu divnu porodicu, treba da radite na tome, treba da radite na iskrenosti, na razgovoru, na onome šta ko bi voleo i šta bi ko želeo da kaže, a ne da bude zadnja reč moja ili od supruga, ili od babe, ili od dede, ili od majka, od oca, već gradimo tu porodicu na način da svako može da kaže svoju reč, da svako može da priča, da svako ima pravo da diše. Shvatite to, ja kada sam tako počela da radim, ne samo što sam izgradila porodične mostove u mojoj ličnoj porodici, već tako i dalje porodica od mog zeta, porodica od mog zeta Italijana, nažalost nisu zajedno, ali ja njega volim isto zato što je otac mog unuka. Drugo, sa mojom mamom sam u super odnosu, sa mojim bratom. Kogod bude bio sa mojim bratom, ona meni nije neprijatelj.
Ona je osoba koju je moj brat doveo u njegov život i prema tome to je isto deo moje porodice, deo moje familije. Suprugovi isto su za mene. Tako ih osjećam kao da su moji. I njegova tetka i svi su za mene kao da su moji lični. Ne gledam ih kao tuđince, ne gledam ih kao neprijatelje. Mnogi drugovi, drugarice od moje dece isto su me gledali kao majku, zato što sam ja svako dete prihvatila kao moje, jer ja ne znam sutra moje dete kada ode negde kako će neko prema njemu da se ophodi. Ja šaljem ljubav, širim ljubav i to u svemu vidim. I u svemu je ljubav. Zapamtite, gradite mostove, pričajte međusobno, volite se ljudi, život je jedan. Voli vas vaša Zveki Pozitivac.